Mioni preseo ulazak u elitu. Ša šokirao Cimere rečima, Jovanovićka se ovome nije nadala. Miona i ja već imamo čarkice, ali se trudim da ne pravim iste greške, priznao je reper. Učesnici Elite 8 Miona Jovanović i Nenad Aleksić Šapolako, ali sigurno počinju da se suočavaju sa prvim problemima u realitiju, a za sve je opet kriva ljubomora. Naime, še sada Mioni prebacio da neće praviti iste greške ako je uhvati da očijuka sa drugim muškarcima, pa je najavio raskid istog trenutka. Miona i ja već imamo čarkice, ali se trudim da ne pravim iste greške. Ovoga puta ću da prekinem sve što mi ne odgovara, neću da me niko pravi budalom, rekao je reper, a njegove reči su sve šokirale, budući da je doskoro sa Mionom sve bilo med i mleko. Podsjetimo, sinoćna emisija Pitanja gledalaca bila je posebno uzbudljiva, a pokrenuta je zanimljiva tema koja je napravila opštu pometnju u Beloj kući. Naime, Milan Milošević je postavio pitanje Marku Zecu, koji je primijetio da ga Miona Jovanović posmatra, kada Nenad Aleksić ša ne gleda u nju. Pobesneli reper je odmah reagovao, pa se obratio Zecu i pokušao da ga ponizi, dok je Miona izbjegavala da komentariše ovu temu, kao i generalno ukućani koji mekaju nju i ša. Marko, u kojim situacijama te gleda Miona? Glasilo je pitanje. Ša sedne malo naprijed, a ona se vrati i gleda me, sada ne znam da li je to slučajno ili šta već, rekao je Marko. Nalazim se u jako teškoj situaciji, šta će on? Blam me je. On je dobar momak, ali se zavozao i zaigrao. Imam mali transfer blama. Ona i ja znamo šta radimo, verujemo jedno drugom skroz, rekao je ša. Šta da kažem? Kao gledam ovo, ono, mislim daj molim te. Primetim i ja kada gledaju u mene i kada pilje u mene, smešno je i ne zanima me, molim te, rekla je Miona.